Ma kakav Pariz. Selo moje lepše od Pariza. Mesto bezbroj nestašluka, proćerdanih dana, selo u kom sam se osjećao slobodno. Zaradio prvi novac i to skupljajući puževe. Oprobao se u lopovluku u komšijskim baštama. Raskrvavljene noseve i kolena neću pominjati, ali maštu i slogu moram. U tom talasu nostalgije, na prepad rodila su se pitanja šta u stvari znam o Banovcima. Jednu ulicu, a i ona se izmenila. Koliko postoji takvih sela u Srbiji kroz koje samo prođemo, ne zapamtimo ni ime, a kamoli da posvetimo malo svoje pažnje i uočimo njihov potencijal, da se zapitamo šta nedostaje ljudima koji u njima žive, šta već imaju i kako sagledavaju stvari. Uživam u Banovcima, stvarno, to znaju svi moji prijatelji, ja sam ambasador Banovaca, obožavam Banovčane, obožavam Banovce, prosto ovde mi je lepo, ovde je moje ognjište i to je to, nema šta. Ne želim da napuštam ni roditelje, ne želim da napuštam ni svoju ulicu, Save Kovačevića čuvenu. Pa ne vidim sebe da ću živeti zauvek na jednom mestu, mislim da ću stvarno da se selim konstantno, ali mislim da će Banovci uvek biti kao početak i kraj, jednostavno mesto koje je vaša kuća od rođenja i kao, kada poznajete neko mesto, znate ga napamet, mislim kao to je zauvek vaše mesto. Da mogu da biram i tako organizujem svoj život, da nekom ovakvom mestu moje deca odrastaju. Ja sebe vidim u Banovcima. Ja sam onaj tip koji se zalaže za aktiviranje zajednice i ja mislim da Banovci baš dosta stvari imaju da ponude i da ima mnogo potencijala. I mislim da ima dosta kvalitetnih mladih ljudi koji žive ovde i da možemo svi zajedno neku ovu zajednicu da podignemo na veći nivo, da bude još zanimljivije nego što je sad. Trenutno sad živim u Novom Sadu zbog sportskih obaveza, ali ubeđen sam da ću se jednog dana u sledećih par godina vratiti u Banovce kad završim karijeru, to mi je želja. Kada bi ti neko dolazio prvi put u gost i da moraš da mu pokažeš Banovce, koja bi bila polazna tačka tog putovanja? Mislim da bi ga prvo doveo baš ovde na Veneciju. Pa Banovci se nalaze na jako lepo mesto. To je moje mišljenje koje svako ko je došao, kome sam malo više približio Banovce, on se složio sa time. Odmah bih ga odveo naravno na Dunav, pošto smatram da je Dunav najveća prednost Banovaca, tako da sve što je vezano za Dunav, za ta neka lokale na Dunavu, za čamac na Dunavu, za prelazak preko, kako mi zovemo, u Rit, plaže koje su tamo, pa da kažemo opet to su ta mesta koje su blizu Banovaca, Belegi, Šurdu, koje takođe ima jako lepa mesta, koje su čamcem isto jako blizu. To je nešto što svakako pravi razliku Banovac u odnosu na druga mesta. Mislim da Banovci imaju potencijal da budu jako lepo turističko mesto. Mislim da se ovde baš kod Venecije pravi kej i da mislim da treba se napravi neki hotel tu. Ja bi uvek kad nekog dovedem u Banovce, prvo ih odvedem na neku dobru klopu, na Dunavsku terasu ili u restoran Priča na ribu. Volim da ih odvedem u Pustolov, na Veneciji imamo jako lep kafić. I ovde na Veneciju da ih dovedem i da im pokažem gde sam započeo svoje prve basketaške korake ovde na parku. Dejan je najveći promoter Banovaca. Sa klubom i reprezentacijom Srbije osvojio je brojne medalje u basketu 3x3. Svaki put kada bi bio na postolju, sa njim bi se našla i zastava Srbije na kojoj piše Banovci. Pozabavit ćemo se problematikom izgubljene zastave i ko je kriv. Pre toga, još jedan sagovornik u ovoj epizodi ima važnu ulogu u pohodu na medalju na olimpijskim igrama i osvešćivanju ne samo Srbije, nego i sveta da Banovci postoje. Danilo je čovek iz Senke, trener reprezentacije Srbije 3x3. Pa da čujemo šta kaže o Dejanu. Dejan Majstorović stvarno postao neko čije ime kad se kaže tačno se zna ko je šta i šta je uradio
i da dolazi iz Banovaca. Nikada to nije skrivao. Možda nekad jeste malo više potencirao da i starih Banovaca, ali mislim da je vremenom shvatio i da je posle na zastavi nikad nije pisalo stari Banovci nego Banovci, jer je shvatio da smo mi u stvari jedno. Tako da on kao takav jeste bio, mislim, velika inspiracija nekih novih klinaca i kao takav je kroz klubove Omladinac i Dunav bio guran kao promoter sa razlogom i mislim da je predstavljao nekog ko zaista može da inspiriše decu da se bave košarkom. S druge strane, govorimo o negativnim stvarima, ne voli da gubi i onda kada gubi, pa čak i sa decom kad se takmiči, ume da bude jako nervozan, što svakako nisam učio decu da budu takvi, već da budu strpljivi i koncentrisani do kraja, bez prevelike nervoze. Pa drugar iz ulice, Stefan Cvijanović, je došao da gleda evropsko prvenstvo u Bukurešt i posle titule zastava je nestala, ja ne znam sad ko je kriv. Ali pravimo... Da li ti što si mu poverio ili on što pa, nije znao? ja sam kriv što sam mu poverio zastavu, tako da je do mene, ali nova zastava se pravi i nadamo se da ćemo na olimpijskim igrama na Postolju imati novu zastavu zastavu Srbije sa imenom Banovci. Još ni meni nisi objasnio šta se desilo sa zastavom, sve prećutkuješ. Ja sam objasnio, pazite, jednom prilikom je Deja čak rekao, ne mislim da si ti, kao te četvorice koje su osumnjičeni, on je, brate, rekao, ne mislim, Čeki, da si ti. I na kraju, evo, dođe prilika pred kamerama, on direktno sve na mene sva. Znači, konkretno na mene udar, ali nema šta, ja mu praštam. Da, neću da detaljišem, ali Nikola je to pijan negde oko 22 časa kad je sve prošlo na putu do hotela. Pa to je klasika, znaš kako, uvek na mene svaljuju. Znaš ono, kad napraviš 2-3 problema i onda što god da se uradi, ko je? Drndaj. Ja sam rekao da je Stefan izgubio, a on je rekao da si ti. On je ubiđen da si oko 22 časa samo ti nisi siguran. Pripit bio i da u tom trenutku se izgubila zastava. Nije isključeno, ali nije. Nezvanični centar, kako novih, tako i starih Banovaca, je Kablar. Pa, ogradit ću se prvo da ovo što sad budem pričao bi trebalo da su neke istorijske činjenice, ali ja sam to čuo. Nisam istorijski pročitao neke knjige, tako da Banovci kao Banovci imaju svoj centar, novi Banovci imaju svoj centar i stari Banovci svoj, i to je onako tradicionalno tamo gde se nalazi škola, crkva, mesna zajednica, pošta. Međutim, kažemo, neki novonastali centar jeste Kablar, koji kroz istoriju je u stvari predstavljao radničko naselje koje je pravilo preduzeće Kablar i tako i dobilo naziv Kablar. Međutim, kako je posle rata u 90. godina veliki broj Srba iz Hrvatske pre svega doselio se ovde, evo baš na ovom ovde mestu imamo te barake koje su napravljene isključivo za njih i mnogo ljudi se tu naselilo, onda je ovo, da kažemo, novo mesto Banovci Dunav, kako se zove, krenulo da raste i danas to predstavlja centar zašto se nalazi između starih i novih Banovaca i izgledom podsjeća na neko gradsko naselje, što se danas mnogo više ceni, mada ja lično više volim te stare centrove u novim i starim Banovcima. Zbog emotivne vrednosti? Pa, emotivne vrednosti, inače jeste Kablar, da kažemo, moderniji i lepši. Ne razlikujem to centar starih Banovaca, centar novih Banovaca, meni je to su meni Banovci i neću uopšte da sad kao nešto delim. Taj centar Kablar volim tamo da ih odvedem i obožavam kad čujem to njihovo, ovo nije selo, ovo je kao neki mali grad, naselje gde imate zgrade, stambene objekte, sve lokale, restorane i onda su oni u duše. S obzirom da se mnogo gradi i ja svaki put kada dolazim u Banovce se iznenadim nekom novom zgradom ili kao završene građene i tek počinje. Zanima me kako vi to vidite koji ste na licu mesta i koji to gledate svaki dan. Pa ja mislim da to ima više negativnih strana nego pozitivnih, zato što mislim da infrastruktura i urbanizam donekle i ne postoje ili se, ako i postoje, ne poštuju nikako, jer vi imate, zgrade samo niču, parking mesta je sve manje, ulice se ne proširuju, ne grade se novi putevi i stvarno dolazi do velikih gužvi. Mislim, nećemo ni da pričamo o tome da pritisak vode leti ne postoji i mislim da je to malo strašno i da bi neko trebao da se pozabavi time. Samim tim što se Banovci šire i postaju veći, mislim, to je super,
jer onda ima i više sadržaja za više ljudi, ali mislim samo treba da se isprati taj urbanizam, infrastruktura i sve, da ide u korak, a ne da se prave zgrade, da se ljudi naseljuju, a da jednostavno infrastruktura to ne podržava. Samo imam osjećaj da se malo gubi taj čar i duh samog mesta sa celom tom pričom koju je sada Andreja rekla, što se tiče zgrade i svega toga. Što se tiče gradnje, trenutno najviše napreduje. To napreduje bi stavio pod znake navoda zato što u kontekstu masovnosti, odnosno količine izgradnje, stvarno napreduje. Međutim, koliko je to urbanistički organizovano, to je sad pitanje. S obzirom da sada kada priđete glavnoj ulici, pitanje je koliko treba sačekati da bi se uključili, da se parkirate, a te zgrade nove tek nadolaze. Moje lično mišljenje jeste da takva izgradnja mora da nosi neku infrastrukturu izgradnje puteva, parkinga, organizacije samog mesta, ali dobro, svakako više ljudi će ovdje živeti, što je, ajde, lepo. Moram da budem iskren. Začudio sam se i prijatno iznenadio što bioskop u Banovcima radi. Priznajem svoju grešku što sam prihvatio da je normalno da su sale uglavnom napuštene i pod ključem. Pored bioskopa, evo šta Banovci još mogu da ponude. Znači, postoje dva muzeja, jedan u Novim Banovcima i jedan u Starim. Muzej je otvorio čovek koji se zove Vladimir Macura i on je bio, mislim, kao neki kolekcionar ili art, skupljao je art uglavnom koji se njemu dopadao i živeo je u Beču i onda kada je njegova kolekcija dosegla neku sad veličinu, on je krenuo da traži prostor koji bi bio odgovarajući da tu svoju kolekciju podeli sa drugim ljudima. Taj muzej u Novim Banovcima je on sazidao od početka i na ulazu imate tablu da piše Mom narodu. Sad, jako zanimljivo je to što je on uređuje i dvorište uz taj muzej i gaji jako retke vrste jabuka i drugog voća koje verovatno se više nigde ne gaje i on se stvarno trudi da to sakupi i da to sad nekako ne bude samo kao vi dolazite da posetite umetničku kolekciju, nego imate nekako celokupan doživljaj. Sezona uglavnom traje od maja do septembra. Naravno, vi možete da dođete u posetu kad god, ako se najavite ili nazovete muzej na vreme, imate sve informacije na internetu i broj telefona i e-mail. Jako bitna stvar je da je taj muzej radio dok nijedan muzej drugi u Beogradu nije radio, mislim, ni narodni, ni savremene umetnosti, tako da je to bila, mislim, nekako mesto koje je jako bitno u prošlih 10 godina, gde su se okupljali razni stručnjaci iz sveta, iz Beograda i sve to, i mislim, meni je to jako značilo što sam ja u trenutku dok pohađam škole imala mesto koje je tako blizu moje kući gde sam mogla da steknem neko iskustvo, uvid kako funkcionišu te stvari i da upoznam sve te bitne ljude koje ne bi drugačije uspela da upoznam. Mislim, nekako da napravite sebi taj neki kontakt i da se okružite njima. Druga stvar, svake godine on pravi neke nove izložbe, znači ima kao tematsku izložbu te godine, u zavisnosti da li je našao nekog novog zanimljivog umetnika ili je našao neku kolekciju koju želi da predstavi, on to i dovede u Banovce, tako da svake godine imate nešto novo da vidite što niste imali prilike do sada. Recimo da se uradi staza ovde, kej za šetnju, da bi to u mnogo većim količinama privuklo ljude, nekako bi ljudi imali potrebu i sami bi imali potrebu, kad neko razmišlja sad da ću da živim, da nastavim život lupam na Novom Beogradu ili da se preselim u Banovce, mislim da bi ovo bio taj faktor koji bi presudio, taj neki kej da se uradi, o kom se toliko priča i Banovci imaju svoje manifestacije, kulturne dešavanja, recimo imaju te brojne manifestacije u restoranu Priča, oko restorana Priča, znači bude tu i bina, igra se kolo, kulturno-umetničko društvo Branko Radičević. U svakom slučaju ima dešavanja. Mislim da bi to moglo se podigne na još veći nivo, da bi to isto zaživelo, da bi to privuklo ljude, što ti kažeš, da ne budemo neka usputna stanica ka Novom Sadu ili ka Surduku u bazenima, nego da mi budemo onako svoji za svoje. Pa sad za početak mi u planu da dolaze svojim biciklima. Zato što mi sam Pustolov je kao klub ekstremnih sportova i ovde sve i kreće to na bazi samog sporta i veštačka stena i ti kanui i kajaci koje iznajmljujemo i pravimo i rafting ture koje nisu na Dunavu nego i Barlim, Tara. I onda u sklopu svega toga ja planiram da
ubacim te biciklističke ture. Mislim da će biti polazna tačka ovde iz Pustolova i bit će neke 2 dana nedeljno. I onda sad imam plan da to bude 3 različite vrste tura, u zavisnosti od toga koliko ljudi dugo voze bajs. Tako da imamo ovde carski put, to je kad izlaziš iz Banovaca, kad kreneš ka Staroj Pazovi. I onda skrećeš kao njivu, mislim, to je taj carski put koji je spajao, ne znam, Austro-Ugarsku, još mislim iz tog vremena datira, ide skroz do Zemuna, s jedne strane, a s druge strane to kuda će ići tura, ide skroz do Novog Sada, ali sad ta tura, ona će ići tim carskim putem koji vodi do Novih Karlovaca ili ti Sas. Taj put je onako trail put, mislim, zemljani put i ima dugačak nekih 11 km. Posle toga, sad su taj put prošle godine završili skroz iz Novih Karlovaca do Krčedina. Nastavlja se tuda i onda se penje u Slankamenačke vinograde. I to ide se tim kao isto ogranci Fruške gore, taj gornji deo i Krčedin, vikend naselje, spušta se u centar Slankamena i onda tu se kreće nazad ka Banovcima. Ide se Surduk, pa Belegiš i vraća se u Banovce. To je jednodnevna tura, tako je, koja je dugačka, mislim da je 66 km. Ima. Ali zainteresovani dolaze svojim biciklima ili ćeš im ti obezbediti? To će više biti neka simbolična cifra i da ako si došao ovde na ručak i hoćeš da imaš ceo dan neku zanimaciju, možeš da voziš i bajs kroz Srem, ali neće biti samo ta od 70 km, biće i manjih. Mislim, ni ja ne znam, taj bioskop čas radi, čas ne radi, a i kad radi, ne znam koliko često su projekcije koji su filmovi u pitanju. A i taj Dom kulture, mislim da vi imate možda 1 ili 2 put godišnje neke gostujuće predstave i to nije sad da vi imate kao neki izbor, mislim kao 2 predstave godišnje su stvarno ništa i stvarno je verovatno događaj ovde, pogotovo za ljude koji ne žele da putuju, da gube vreme ili uopšte ne mogu da idu u Beograd da se organizuju. Tako da mislim da bi trebalo malo više toga ili da se nekako napravi neka anketa da se to ispita, pa da vidimo šta ljudima stvarno nedostaje. Da li su to koncerti folklora, koncerti nečeg druga, filmovi koje oni žele da gledaju. Mislim jednostavno da se napravi ta neka anketa i ispita šta ljudima fali kao kulturnog sadržaja i da im se onda to i plasira. Mislim da nije u redu da kao nemaju kulturnog sadržaja. Da. Ja mislim da zapravo imamo dosta već sadržaja, samo da možda nije ispromovisan na pravi način, tako da mislim da je više pitanje šta ljudi traže i da to možeš naći u Banovcima. Sad ja koja sam ovde u Pustolovu u toku sezone, mi pravimo baš dosta i manifestacija i kulturnog sadržaja i ono što je zanimljivo je da uglavnom ljudi koji dolaze ređe su iz Banovaca. Znači uglavnom dolaze ljudi koji su iz Beograd, Zemun, Pazova, a Banovčani su tu s vremena na vreme. Mislim da im je to sve sad postaje zanimljivo poslednjih par godina da se nešto dešava. Ali mi smo ovde pravili predstave na otvorenom, imamo tematske večeri. Bioskop radi aktivno kad radi. Da, radi aktivno. Pa da, ali šta imaš da gledaš u bioskopu? Bude jedan film mesečno. Da, ne, 2 put nedeljno, ali kad je neki film koji je ono tipa kao, znaš, Pa ja mislim da se daju filmovi u bioskopu koji se, znaš, da je sličan repertoar kao i u Ušću, znaš, u Cineplexu. Znači sve ono što je tu, što je sad kao najpopularnije, da taj imaš film... više filmova, nema samo jedan. Da. Znači, ako ne znam, tamo na repertoaru imaš 10 filmova, ovde imaš 3 koja su najpopularnije. Dunav već 4 godine nastupa u Košarkaškoj ligi Srbije, to je prva liga Srbije, u košarci, što je isto velika stvar za jedno mesto. Mislim da je to uspeh svih, pre svega ljudi koji su to uspeli da iznedre u organizaciji, a kasnije i samih igrača. Hala se pravi, što je opet veliki korak napred, s obzirom da bez infrastrukture je nemoguće praviti neke veće planove od ovoga. Sa tom halom koja će biti po svim modernim standardima, FIBA standardima. Da ne zaboravim, osim Dejana Majstorovića, tu je i Nikola Vuković iz Stari Banovaca, koji isto bio svetski prvak u klupskoj kategoriji. Nikola Kovačević koji je bio reprezentativac mlađih kategorija, Miloš Antić takođe, Marko Dugošija koji je isto bio prvak sveta. Tako da Banovci na jednoj mapi 3x3 svetskoj predstavljaju mesto. Ako je Novi Sad Meka, onda je ovo Medina basketa na svetskom nivou. Osim tog sportskog dela, mislim da svako ko je za trenutak zastao i dotako se tog Dunava, on se ponovo vraća ovde. Ja ne razumem podele kod nas. Kada si trenirao u Crvenoj zvezdi i kada si, da li žive u Pančevu, nisam siguran, su te zvali Sremac.
A u Banovcima su te zvali Slavonac. Kako se ti osjećaš i da li vidiš uopšte tu neku razliku? U tome ne vidim neku veliku razliku, sem toga što sam ja Slavonac, što su moji porodice iz Slavonije, ne vidim razliku, u suštini je bitno ko je kakav čovjek, je li tako? A nisu u Zvezdi počeli da me zovu Sremac, nego u Drvo marketu Zemun. Aha. Drugar došao i pitao me kao, dakle si ti ja rekao iz Banovaca, on kao, to je u Sremu, rekao da, znači ti si Sremac. Rekao, nisam Sremac, ja sam Slavonac, ma ti si Sremac. I od tog trenutka Sremac, s obzirom da su dva saigrača iz Drvo marketa, smo zajedno prešli u Zvezdu posle toga i tu je počelo Sremac i u mlađim kategorijama su me zvali Sremac. Mislim da pola njih ne znaju ni kako se zovem i prezivam. A u Tamišu ne, u Tamišu je to već prestalo, to je već, kao senior sam prešao u Pančevo i tad je već prestalo. Pomenuli smo da se Srem deli na vinski i svinjski. U kom delu pripadaju Banovci, u kom delu je bolje živeti? Pa ja znam da se deli na vinski i svinjski, ali granica ja ne znam gde je. Tako da, s obzirom da ja ne znam gde je granica, ja ću diplomatski odgovoriti da je bolje živeti malo u jednom, malo u drugom, jesti čvarke i piti vino. Pa ja nisam sigurna da znam tačno gde ide podela, ali mislim da će Marijana to bolje da objasni, pošto ipak ima udela u ugostiteljstvu, a i pravi neke biciklističke ture, pa zna okolinu odlično. Da, ali zapravo ne znam ni ja ništa specijalno da ti kažem o tome, o svinskom i vinskom sferi. Znaš kom delu pripadaju Banovci? Prije će biti svinjsko. Može. Da. Ako je bolje prošao po vama. Bolje da ne budeš gladan. Dobra logika. Da. Znamo da postoje vinarije usput koje su stvarno super i izleti tamo su odlični i vina su stvarno strava, ali mislim da li da postoji neka podela. Mislim da je najpoznatija Milanović. Milanović, da, oni su u Surduku. Šapat, da, ali Šapat, ja mislim da je Šapat u... Da, tamo gore, oni obroci, da, Šapat je onako malo ekskluzivnija vinarija. Ali Milanović, oni su nam tu najbliži u Surduku i to je ta Dunavska rivijera, ceo taj deo je baš dobar zapravo, to što je Andreja rekla sad, za vožnju bajsa i za vožnju bajsa i za ture i malo je izolovan. Pa razmirice između novih i starih Banovaca je uvek bilo, samo što je to kada smo bili mlađi bilo na mnogo većem nivou, što je prirodno, a kako smo postali stariji, nekako to samo se prenelo na neku šalu, a moje lični stav i mišljenje je da Banovci trebaju da budu jedni jer kao takvi su jači. Sad je to potpuno normalno, klinci, roditelji upišu klince i stari Banovci da treniraju novim Banovcima, niko im ništa ne kaže. Isto tako, ne znam, basket treniraju Dunavu, starim Banovcima, ljudi koji su iz Novih Banovaca vode decu. Znači, nije uopšte, nekad je to bilo u mnogo većim razmerama, da, sad je baš to dovedeno u neku liniju, realno i koja meni baš prija. Imamo Dunav, imamo Omladinac i onda navijanja i tad je uvek bilo tog rivaliteta. Ali mislim da kako izađemo iz osnovne škole i kako je prolazio taj period, da se tako taj moment rivaliteta nekako stišavao. I da na kraju, mislim da sad kad me pitaju ljudi odakle sam, kažem Banovci, više ni ne praviš taj moment kao stari, novi. A kako je bilo odrastati u manjem mestu? Meni je bilo jako lepo. Imao sam fenomenalno detinjstvo, u ulici Save Kovačevića, smo se igrali od jutra do mraka. Imali smo i dve stare kuće kojima pričam stalno svima i sve ih smaram oko toga i tu smo stvarno igrali i tata-rata po te dve kuće, pravili zamke, pravili golove za fudbal ispred te dve kuće, golove za rukomet. Meni je bilo ovde predivno. Ja mislim da je to najbolja stvar koja nekome može da se dogodi, da vi imate tu slobodu da idete svuda peške, da vas roditelji ne zovu, ne pitaju, da smete da uđete u svako dvorište, da vas svaki baba i deda poznaju i tretiraju kao da ste njihovi. Mislim da je to stvarno najidealnije moguće detinjstvo za nekoga. Istraživanje napuštenih kuća, preskakanje ograda i ono, ko će da napravi najbolji buket i krađa cveća i komšiluk i da, kao da je celo selo tvoje veliko dvorište. Nestašluk iz detinjstva koje pamtiš? Bilo ih je baš mnogo. Možda to sa tim novčanikom, znači mi smo aktivno to radili jedno, ja mislim 2 meseca, nama je to svaki dan bila igra da uzmemo novčanik, zakačimo za onaj najlon za pecanje
i da povlačimo ljudima. Pa ja ne znam koliko je tu ljudi prošlo, među tim ljudima je bio i moj ćale, znači možda zamisliš koliko je mene zanela ta igra kad sam ja sopstvenog oca na tu foru, mislim on nisam kao, nema veze što to je fora, to je dobra igra i mi to radimo. Jednom smo čak policajce, izašli su iz kola, policajci su došli, krenuli da uzmu novčanik, mi povukli, pa to je baš bilo plakanje, to nam je bilo ono, najbolja ideja, ono, ikad u detinjstvu, kažem ti samo, to mi je onako ostalo urezano. Bilo je milion stvari, recimo u ulici smo uvek igrali, ti se sećaš isto, mi nema koji sport nismo igrali u ulici. Znači, mi smo vaterpolo samo nismo igrali, zato što nismo imali bazen, ali smo igrali rukom, odbojku, pazi, bejsbol smo igrali, čoveče. U to vreme mi smo igrali bejsbol. Jeste, baš je bilo... Dečija mašta može svašta. Može svašta. Pa te putanje naše, znači mi smo najmanje bili na ulici, mi smo najviše kroz bašte, brate, tutnjali, to je bio baš ono... Malo je period, nema šta, sve znaš. Ne mogu da se otrgnem utisku da je selo važan faktor u odrastanju. Dok si dete, dovoljna su mašta i drugarstvo. Sećam se da sam se uvek radovao odlasku u Banovce kao da me vode u Disneyland. Samo umesto Mikija, Šilji i kompaniji imao sam svoju družinu, koja me uvek dočekivala kao rod najrođeniji i ništa nam nije bilo teško. Upravo da bi novi ljudi koji dolaze imali nešto slično, sela su važna i treba obraćati pažnju na njih. Premlad sam da bi govorio u moje vreme i zato zvanično zatvaram ovu epizodu.